Dragi mi zemljače Božo, po želji šaljem vam jedan novi sabornost, list naše ovdašnje crkve. Uzgred da se javim i da pomalo posmotrimo našu ovdašnju i tamošnju situaciju. Nas je ovde dosta i svako radi svoj posao. Posla ima i za mnogo više sveta, ali neće niko da radi i Nemci se ulenjili jer im nije ni potrebno, pošto su dobro osigurani. Mi stranci radimo i danju i noću samo da se zaradi. Što se moje familije tiče, ja imam samo jednog sina koji zarađuje, a ostala deca su mi još na trošku. Dva studiraju, a ovaj najmlađi ide u školu i dobar je đak. Ja imam taj nesretni restoran i čekam da dobijem penziju, pa da se malo odmorim. Ovde se penzija dobija kada čovek napuni 65 godina, a pre nikako. Doduše ima i invalida koji dobijaju ranije, ali ja, hvala Bogu, sam još zdrav, pa radim. Narod se stalno zapitkuje šta će kod nas da se desi. Neki očekuju rat, misle građanski, a neki očekuju totalno rasulo. Građanskog rata neće i ne može doći iz mnogih razloga. Kada bi eto naša armija mogla, hvala Bogu što ne može, ona bi sad ponovo od Tuđmana, Draškovića i ostalih buntovnika stvorila Goli otok. Hoće ljudi po svaku cenu da sačuvaju tekovinu narodne revolucije. Doduše, oni još nisu svesni da je to apsolutno nemoguće, jer se ceo svet naoružao pa ne ide. Prošla su vremena kada je mogao svako da kolje koga hoće i da baš nikome ne odgovara. Ludaka još ima, ludaci ponovo dobili vlast. Nemci su imali Hitlera, Rusi Staljina, a naša braća Hrvati su imali Pavelića. Mi takve nismo imali, ali ja znam da se i kod nas klalo na svakom ćošku, to još znaju stariji u Stopanji i okolnim selima. Baš te naše seljake za vreme rata nisu klali Hrvati ili Šipteri, Srbi bre, brate, i tekako. I danas nam istok nisu krivi neki Grci što nam loše ide, krivi su Srbi i to isključivo Srbi. Kennedy, američki predsjednik, nekad poginuo kao i naš kralj Aleksandar, je bio vrlo pametan čovek i rekao: ne pitaj šta tvoja zemlja može učiniti za tebe, nego pitaj šta ti možeš učiniti za tvoju zemlju. Tako ja pitam sebe i stalno razmišljam šta bih ja mogao da učinim za moju zemlju. Pokušavam da tražim saradnike, pa da zajedno nešto počnemo što bi bilo našem narodu od koristi. Ja sam spreman da svoje školovana četiri sina i sa velikim iskustvom, a ima i nešto kapitala, da dođemo u naše mesto pa da se nešto zdravo otpočne, ali kako ja vidim, bar za sad uopšte ne postoji nikakav uslov da bi čovek to učinio. Praviti od gotovine veresiju, to neće. Nije samo ja, to neće ni jedan ozbiljan čovek koji do sebe drži. Ja poznajem ovde jednog našeg Srbina, inženjera, koji vodi poslove i šef je nad skoro 300 Nemaca. Taj Srbin mi kaže da bi on hteo da se vrati, ali kad se do to stvore uslovi, okreni. Uslov da se uopšte nešto može da počne je tek moguć kada se naši komunisti odreknu vlasti, ali to ne tako kako su oni učinili, što su samo promenili ime već iz korena. Mirjana, supruga Slobodana Miloševića, kaže da neko slučajno ne počne da sanja da ćemo mi, misli se na komuniste, vlast koju smo dobili u ratu predati u parlamentu. To kaže prva dama te naše slobodne Srbije. A ja bih zaista želeo da čujem šta se do sad najbolje promenilo od kako je Milošević na vlasti, izuzev što sad sme svako da psuje Tita i da ga milicija ne uhapsi. Nijedan Hitlerov zakon nije ostao na snazi kada je propala ovdašnja Nemačka. Oni su sve izmenili i tek je onda počelo napred. Tako i kod nas. Nije dovoljno samo šminka, mora da se iz korena izmeniti sve, pa i narod, i to baš za sad nije moguće.
Samo neka velika katastrofa može naš narod da opameti, a on sam još nije spreman da to učini. Čoveku može na silu uzeti, a ne može mu se na silu dati. Vladika Rade, zlo činiti, ko se od zla brani, tu zločinstva nije nikakvoga. A naš pametan vladika Nikolaj Velimirović, sve se lampe mogu napuniti, a lampa mudrosti nikad. Narod se mora prvo vratiti Bogu, pa se onda i Bog smilovati, a dotle nam ništa drugo ne ostaje nego da sačekamo. Razmišljam o vašem dolasku, pa ću se javiti na vreme kada budem sve predvideo. Svako dobro, želim vam svima u Stopanji, vaš u Stopanji rođen Đorđe Šorić, potpisano ćirilicom. Ovo pismo pisano je 7. februara 1991. godine. Eto, ima o tome mnogo da se priča, ja imam 20 pisama, ali evo da samo pogledaš kako to sad izgleda posle toliko godina. Pozdrav, Boža Nedića.